Pročitat ćemo drugu glavu iz knjige Isusa Navine ili Jošue. Jošua, sin Navinov, posla i sitima potajno dve uhode, rekavši im, idite, izvidite zemlju, a naročito Jerihon. Oni otidoše i dođeše u kuću jedne bludnice, koje beše ime Rava, i legoše onde. Kralju Jerihonskome bi javljeno, evo, neki ljudi od sinova Izraeljevih dođuše noćas ovamo da uhode zemlju. Kralj Jerihonski poruči Ravi, učini da iziđu ljudi koji su k tebi došli, koji su u tvoju kuću ušli, jer su oni došli da uhode svu zemlju. Žena uze ona dva čoveka i sakri ih i reče, istina je da su ljudi došli k meni, ali ja nisam znala odakle su. I kako su noću vrata imala da se zatvore, ljudi su izišli, ne znam kuda su se uputili. Požurite, stići ćete ih. Ona ih beše izvela na krov i sakrila pod lan netrven koji beše razastrla po krovu. Ljudi pođoše za njima u poteru putem koji ide ka brdima Jordana i kad oni iziđoše, zatvoriše se vrata. Preno što su uhode legli, Rava dođe k njima na krov i reče im, Gospod vam je, znam, dao ovu zemlju. Strah nas popade od vas, te su se prepali od vas svi stanovnici ove zemlje, jer čusmo kako je Gospod osušio pred vama Crveno more kad iziđu se iz Egipta i što ste učinili od dva kralja Amorejska preko Jordana, od Ciona i Oga koje pobiste. Kad to čusmo, izgubismo hrabrost i duh je naš klonuo pred vama, jer je Gospod Bog vaš, Bog i gore na nebu i dole na zemlji. A sad molim vas, zakunite mi se Gospodom da ćete prema domu oca moga imati onu samilost koju sam ja prema vama imala. Dajte mi obećanje da ćete sačuvati život ocu mome i materi mojoj, braći mojoj i sestrama mojim i svima njihovim i da ćete nas izbaviti od smrti. Ljudi joj odgovoriše, mi smo spremni da izginemo za vas ako ne izdate ono što se na nas odnosi. A kad nam Gospod da ovu zemlju, postupat ćemo s tobom milostivo i verno. Ona ih spusti konopcem kroz prozor, jer kuća njezina beše na zidu gradskome. Ona im reče, idite prema gori, da ne naiđe na vas potera. Ostanite tu tri dana sakriveni, dok se potera ne vrati, a posle idite svojim putem. Ljudi joj rekoše, evo kako ćemo ispuniti zakletvu kojom si nas oklela. Kad mi uđemo u zemlju, zaveži ovu uzicu konca grimiznoga na prozor kroz koji si nas pustila i pozovi kod sebe u kuću oca svoga, mater svoju, braću svoju i sav dom oca svoga. Ako bi tada neko od njih izlazio iz kuće tvoje, krv će njegova na njegovu glavu pasti i mi ćemo ostati pravedni. Ali ako se digne ruka na nekoga od onih koji budu s tobom u kući tvojoj, krv će njegova pasti na naše glave. A ako razglasiš ono što se odnosi na nas, tad ćemo mi biti prosti od tvoje zakletve kojom si nas oklala. Ona odgovori, neka bude po vašim rečima. Ona se oprosti s njima i oni otidoše. I ona sveza uzicu grimiznu na prozor. Oni otidoše i dođoše na goru gde ostaše tri dana dokle se ne vrati potera. Potera ih traži po svim putevima, ali ih ne nađe. Ta se dva čoveka vratiše, siđoše s gore i pređoše preko Jordana. Dođoše k Jošu i sinu Navinovu i pripovediše mu sve što im se beše dogodilo. Oni rekoše Jošui, zaista nam je Gospod dao u ruke svu ovu zemlju i svi stanovnici njeni drhću od straha od nas. Navikla sam da me ljudi ne primećuju. Mislim, srećem ja ljude, muškarce, ali noću i tada je obično mrak, ne vole kada palim lampu. A sledećeg dana kada me vide na ulici, jednostavno prođu pored mene kao da me nikad nisu videli, kao da sam vazduh. Nije tako trebalo biti, ali jednoga dana u sumrak
moju kuću su došli neki ljudi. Mislila sam da su mušterije i otvorila sam im vrata, ali izgleda da nisu bili zainteresovani za ono što ja radim. Njima je bilo samo potrebno skrovište, mesto gde će se pritajiti na par sati. To je, što se mene tiče, bilo sasvim okej. Odvela sam ih na krov i pokazala gomilu netrvenog lana. Ovde se možete sakriti. I oni su stalno među sobom pričali nešto o našoj zemlji, o našoj teritoriji, o njihovom Bogu, o onome što njihov Bog može da uradi, o onome kako njihov Bog može sve ovo da uništi i da napravi nešto novo, neki nov početak. Jedan nov početak, tako bi mi dobro došao. Ali evo čujem gradske stražare. Dolaze, lupaju na moja vrata, viču. Bude moje dvogodišnje dete. Predaj ih! Znamo da su tu! To su špijuni! Možda oni i jesu špijuni. Možda... Ali ne mogu. Gradski stražari i dalje viču. Ne mogu da ih predam. Pa njihov Bog toliko dobrih stvari može da uradi. Predaj ih! Odlučila sam. Srce mi je lupalo kao ludo. Prišla sam i otvorila vrata. Muškarci? Ne znam kakve muškarce tražite. Bili su ovde, ali sada ih više nema. Otišli su svojim putem. Ne znam gde su otišli. Jer spavate. Ja znam da je vaš Bog, Bog nad svim, i da ćete vi uzeti ovu zemlju. I zato vas molim, kada dođete u ovu zemlju, molim vas da budete milostivi prema meni i mojoj porodici. Molim vas, dajte mi nešto što će biti znak i zavet da ćete ispuniti svoje obećanje i da ćete poštedeti život meni i mojima. I onda su me oni pitali za moje ime. Znate li koliko ljudi u ovom gradu zna moje ime? Obično me zovu samo ona žena. I tada sam im rekla, Rava. Rava je moje ime. I onda su mi dali ovo. I rekli su, veži ovu vrpcu na prozori kada dođemo u ovu zemlju. Vidjet ćemo ovu vrpcu i setit ćemo ti se. Setit će se mene i moga imena kada budu došli u ovu zemlju i kada vide ovo. Amen. Možete sesti, ali pre nego što počnemo sa propovedi, ja bih volio da još jedan aplauz da vam Berti za ovo što odvijemo. Hvala Berti puno. Ne znam da li ste vi uživali u ono što je Berta izvela, a ja jesam definitivno. I Berta nam je pružio pravi uvod u današnju propoved. Pravi uvod u današnju propoved. Koji sam nazvao Koliko je Bogu stalo do mene. I današnja propovjed, kao i cijela glava, će biti vezane za jednu posebnu osobu iz Svetog pisma. Ne posebnu po tome koliko je bila dobra, nego posebna po tome koliko je bila loša i koliko je milost Božija bila velika prema njoj. Danas ćemo razmišljati, i već to radimo, o osobi koja je nazvana
bludnica ili prostitutka Rala. U svim ovim veličanstvenim događajima osvajanja obećane zemlje, kada Izraelci dolaze da ispune obećanje koje su čekali 400 godina, Sveto pismo kao da staje, zaustavlja priču o Jošu i o tom velikom heroju i počinje da priča o ovoj ženi. I to je čudesno. Čudesno. Morate shvatiti, da, možete napisati zašto baš Rala, ali morate shvatiti kakav je bio položaj žena na Bliskom istoku pre 3000 godina. One nisu bile ravnopravne. Ne da nisu bile ravnopravne, nisu bile uopšte važne. Žene su bile tretirane kao niža stvorenja. Jevreji imaju, kažu, ovo nisam siguran, zapisanu molitvu, hvala ti Bože što nisam pas, paganin i žena. Ne znam, nisam proverio. Ali, ovo definitivno stoji u Talmudu. Kaže, neka reči Tore, Božijeg zakona, radije budu uništene vatrom, nego da budu dodeljene ženama. I kogod poučava svoju kćerku Tori, isto je kao da je učinio nepristojnost. Ne sudim Jevrejima, nemojte me shvatiti pogrešno. Svi narodi Bliskog istoka su tako posmatrali žene. Nebitne, nesposobne da nauče, nesposobne da doprinesu ičim, osim kao sluškinje u domu i majke za njihovu decu. Kod Rave situacija još teža. I dan danas osobe koje su prostitutke ne smatrajemo ih bitnim članovima društva. I dan danas ih posmatramo u svetlu onoga čime se bave. A ono doba, može se reći da je Rava bila dno ondašnjeg društva. Na samo dno. I čudno je da priča o Ravi nalazi svoje mesto u Svetom pismu. Da su Sveto pismo pisali ljudi, ono što možemo biti sigurni, jeste da ova priča nikada ne bi ušla u Sveto pismo. Nikada ne bi bila spomenuta. U tim velikim događajima mi ne znamo ime ona dve uhode koje su ušle u Jerihon. Niko ne zna kako su se zvali. Ali znamo ime ove žene. I to je čudesno. Neverovatno. Da su ljudi pisali Sveto pismo, vjerovatno bi sakrili celu tu priču. I Rava bi možda bila princeza Jerihona. Ili najbogatija žena, ili plemenita plemkinja koja je pomagala siromašnima. Ili nešto slično. Čitate knjige, gledate filmove, a i istina je o bogatim, novopečenim bogatašima, čiji dede, čobani postaju veliki rančeri u njihovim pričama. Ili bake sumnjivog morala postaju plemenite žene kada se promeni malo istorija. Možda imate u porodici nekog tamo dedu, pradedu, prababu o kojoj se baš puno ne priča u porodici. Zna neko od nas tu priču, ali baš ne volimo da pričamo o njoj. Sramota nas je da je ta osoba u našim precima. A ovde Ravi se posvećuje tolika pažnja. I zato ja kažem, to što je Sveto pismo toliko iskreno, pokazuje ko je autor Svetog pisma. Da je to Bog. Jer Bog se ne stidi i On ne krije istinu. Bog ne krije istinu. On govori šta je istina i prikazuje kako je stvarno bilo. Nema potrebu za skrivanjem i doterivanjem prošlosti. Nema izmjena u CV-u pa da ispada lepo. Nego ono što je istina
prikaže se istinito. Takav je Bog. Kaže Sveto pismo o njemu u Psalmu 92.16. On je stena moja i nema u njemu nepravde. I zato što je Bog takav, što u njemu nema nepravde, on može biti naša stena. Jer da je Bog nepravedan, da Bog laže, kako bi on mogao biti stena našeg života? Ko bi se u njega mogao uzdati i poverovati mu? Jer možda me laže. A mi znamo da Bog ne laže i prikazuje stvari kakve su bile. I prikazuje ravu kao jako, jako značajno. A to je suprotno ljudskoj logici. Suprotno ljudskoj logici. E, trebamo znati još jednu stvar vezanu za ljudsku logiku. Da kada nam nešto u Svetom pismu bode oči i teško nam je da shvatimo i nelogično je, nalazimo se na dobrom mestu da se zapitamo šta Bog hoće da kaže. Sveto pismo samo kaže da se Božje misli potpuno razlikuju od naših misli. Mi ne razmišljamo kao Bog. Jer smo ljudi. Pa kad vidimo nešto da se razlikuje od našeg načina razmišljanja, to je pravo mesto da zastanemo i da kažemo o čemu se ovde radi. Jer ovde Bog nešto govori, a Bog nije ja, razlikuje se od mene. Šta Bog hoće ovim da kaže? Zašto Bog ovih 20-30 stihova u knjizi osvajanja obećane zemlje posvećuje ravi bludnici? I pravo pitanje je, otkud uhode baš kod rave? Zašto baš kod nje? Od svih ljudi Jerihona i žena, rava sigurno nije bila jedina prostitutka u Jerihonu. Otkud baš kod nje? U njenoj kući, otkud su baš tu zakucali na vrata? Zašto su baš tu došli? Mi znamo da su oni špijuni i istorija pokazuje da špijuni često koriste javne kuće da bi saznali informacije. I mnoge prostitutke su bile špijuni. Jedna od njih jeste Mata Hari, a onda je nastala grupa Hara Mata Hari, ali Mata Hari, čuvena špijunka, prostitutka, Holanđanka, Prvi svetski rat, dvostruki špijun, radio i za Nemce i za ovu drugu stranu, Atlantski savez, Francuze. Na dve strane radila, a čuvena je. Kažu da je veliki špijun Zorge većinu svojih informacija u Drugom svetskom ratu saznao baš na tim mestima. I obavestio Staljina o svim dragocenim informacijama, možda se čuvao Rusiju. I kažu da kada je javio datum, moment kada će napasti Nemačka Rusiju, da je Staljin rekao, neću da verujem tome što ide po bordelima i javnim kućama. Neće on reći šta ja da uradim. I su špijuni koristili ta mesta. I možda je to razlog, možda špijuni oduvek idu baš tu, jer ljudi pričaju i svašta se čuje i prikupe se razne informacije. Ali ja ne verujem da je to osnovni razlog, da je razlog mnogo dublji od proste špijunske logike, gde otići i gde tražiti informacije, da je odgovor se krije onome što se desilo. I videli smo i dok je Nataša čitala i Berta kako je odglumila, da je zapravo rava zaštitila špijune. Kada su došli, tražili zaštitu. Rava je rekla, evo ja verujem da je taj vaš Bog poseban. I nemam sumnje da ćete vi zauzeti ovaj grad. Molim vas za zaštitu, a ja ću vas zaštititi. I jedan od razloga zašto su uhode kod rave, prvi, jeste jer je Bog znao da će rava zaštititi uhode. Bog nekada koristi neobične ljude i neobične okolnosti. Jedan takav događaj, 90. godina, desio se u životu ove crkve. Ne znam da ovaj Daniel ikada pričao to, ali dao mi je dozvolu danas. Čuli smo se preko Skype-a, pozdravljao se.
Ali, o čemu se radi? 90. godina, tamo neke četvrte, pete, ono ludo vreme. Jedan mladić se pojavio u ovoj crkvi. Psihički je oboleo. Nije dolazio tražeći pomoć, dolazio da se raspravlja sa nama. I nekako u svojoj glavi zavrteo je da je njegov cilj da se raspravlja sa nama i da nam dokaže da pakao ne postoji. I na kraju završio je u bolnici na psihijatriji. Njegova porodica za svu tu nesreću okrivila je nas. Jer sektaši, zaveli ga, uništili mu mozak i ne znam ni ja šta. I onda je odlučio da nas osvete. Bila je jedna grupa u obližnom selu, vojnici, paravojna formacija, rekao je da će ubiti Daniela. Pretili su da će pobiti njegovu porodicu i njega. Par nas smo išli tih noći da spavamo, tu je Mišela. Mišela, ti ne išu razvalio, tako? Da, ovo moram da spomenem. Dva čuvara, Mišel i Neša Radeka spavaju, jedan pored drugog su spavali, noć prolaze kola i Mišel ustaje, pomisao, dolaze oni i Nešu. Razvali ovako sredstva. Neša imao krofnu ispod oka posle tog događaja. Ali u svakom slučaju spavamo mi tamo kod njih. Izgledalo da će sve loše završiti. I javi se jedan čovek iz grada. I kaže, čuo sam šta se dešava i znam da pomažete izbjeglicama i znam šta ste sve uradili za ovaj grad i ja ću vas odbraniti. I nazove on te paravojske i kaže, pipnete li ih i ja ću vas sve srediti. Njegovo ime je bilo Lajavi Lajinović. Nazvao je, reagovao i zaštitio Daniela. Daniel mi je rekao da mogu da kažem, zato sam sve ovo spomenuo. Zašto? Nikada kontakt s njim, posle, ni pre, nazvao telefonom, rekao, ja ću vas zaštititi. I zaustavio tu priču. Bog koristi čudesne načine i neobične ljude. Ali to nije osnovni razlog zašto je Rao baš to. Odgovor je šta je u Ravinom srcu. Šta se to nalazi u Ravinom srcu? Zašto Rava pristaje na ceo taj dogovor? Iako on je naizgled protiv njenog naroda. I to kukavičluk i izdajstvo. I ona kukavica, izdajica roda svoga i prodaje svoj narod. Ili je razlog sasvim drugačiji. I u 11. stihu Rava daje jednu neverovatnu izjavu vere. Fantastično. I kaže ovako, vaš Bog je Bog gore na nebu, ali i ovde na zemlji. Ja to znam. Ja to znam. On je Bog i ovde na zemlji. On je moćan, on je realan. Ne kao naši bogovi koji su tamo negde u nekoj priči, pa ništa ne mogu da uradi. Ja vidim da ovaj vaš Bog jeste realnost, jeste stvarnost. Ja vidim da je on poseban. I zato iz tog razloga Rava biva pošteđena. Pročitajte u Jakovljevoj poslanici u drugoj glavi ili u Jevrejima 11 i vidjet ćete šta kaže Sveto pismo o njoj. Zbog vere Rava je to sve uradila. Zbog vere. I osnovna razlika između Rave i ostalih Jerihonaca jeste što je Rava videla šta se dešava, kao i Jerihonci, ali Rava je reagovala na ono što se dešava, dok su ostali Jerihonci tonuli dalje u svojim prestupima. E zašto dolazi kazna ili nevolja u život ljudi? Zašto Bog šalje nevolju? Kako bi se ljudi okrenuli njemu i pokajali se za svoje grehe. Ima jedna knjiga, strašna knjiga, Jovanovo otkrivenje, četiri jahača apokalipse, neko ih je ovako prikazao. Vidite li otkrivenje? Strašna knjiga. Sud, kazna, mač, pogibao, i tako dalje. I mnogi misle da je suština svih tih nevolja i zala, kako je ovdje prikazano gore gradovi,
Eto, Bog da sudi ovoj zemlji, što će Bog učiniti definitivno i suditi ovoj zemlji. I to je neminovno. Ali nije to razlog zašto Bog šalje sva ta zla. U Otkrivenju 9. glavi piše ovako. A ostali ljudi koji nisu bili pobijeni ovim zlom i dalje se nisu pokajali za dela svoju ruku, nisu prestali da se klanjuju demonima i zlatnim, srebrnim, bronzanim, kamenim i drvenim idolima koji niti mogu da vide, niti čuju, niti hodaju i nisu se pokajali za svoja ubistva, za svoja vraćanja, za svoj blud i za svoje krađe. Šta kaže Sveto pismo? Sve te nevolje nisu da bi nevolja došla, nego da se narod pokaje, da shvati da je u grehu i da kaže da Bog je silan, gore je na nebu, ali ovdje je na zemlji, ja ga hoću u moj život. I to je Jerihonci. Su isto mogli da dožive. Šta mislite, da su došli na obalu Jordana, pali pred Jošom, rekli, vidimo da je vaš Bog u pravu, kajemo se za sve što smo uradili. Je li Bog rekao, pobite ih sve? Ne. Prihvatio bih. Imamo primjer Haleva, Keneca, imamo primjer celog tog naroda koji videći da je Bog, tamo u drugoj Mojsije 18. glavi, prihvataju Boga i postaju deo Božjeg naroda. I kada se dijela obećana zemlja, Bog im u nasljedstvo daje deo obećane zemlje, iako nisu bili Jevreji. Jer Bog ne sudi narodima da ih uništi, nego da se pokaju. A Rava, nažalost, u ovom događaju, jedina to vidi. Ravine reči pokazuju duboko razumevanje Boga. Kaže, ja vidim da je vaš Bog i gore na nebu, ali i dole na zemlji. A mnogi ga vide i dan danas kao Boga gore na nebu, kao što ga je ovdje Michelangelo prikazao, sedi čičica na nebu, namrgođen, koji čeka da sprži ljude. Zašto ga uvijek prikažu tako, sedi, deda, izlape on nekada kad se rugaju, tamo gore, na nebu. Često je tako prikazan. A suština je da je Bog i gore na nebu, i ovdje dole na zemlji. I možda ima među vama, a zapravo ubeđen sam da ima među vama, večeras onih koji dolazite ovde na ove sastanke iz nekog razloga i mislite, tamo negde gore, ako postoji, ali tamo negde, nebitan, nevažan, kakve veze on ima sa mojim životom. Ajde da istrpim tu propoved, pa da onda idem nešto drugo. O, ne vrajte se. Jerihonci je od svih onih ljudi, jedna bludnica je progledala. Nemojte biti takvi, da se vama desi, da dolazite ovde i da ne reagujete na poruku. Da ne otkrijete Boga koji je ovdje na zemlji. Kaže Sveto pismo, teško onome ko mnogo zna, a to nije doživio, nije reagovao, sudit će mu se po onome što je slušao, zato što baš to nije reagovao. Nije Bog neko s kim se igramo. On je gore na nebu, ali ovdje dole, na zemlji. A Sveto pismo ide i dalje u tu priču. I ona se ne tiče samo onih koji su neverni, nego tiče se i nas koji smo hrišćani, koji smo prihvatili Hrista i verujemo u njega. Ali nekada, ja moram priznati, ja to uradim,
počnem da se ponašam kao da je Bog tamo gore na nebu. Kao da on ne vidi kad ja odaberem nešto pogrešno da uradim. Ili kao da on nije tu kada se suočavam sa nekim problemom, nevoljom, iskušenjem i onda odaberem kako ću postupiti ne obazirući se na njega. Naš veliki problem, ja sam duboko ubeđen, moj veliki problem, ajde bit ću ličan, moj veliki problem jeste to što zaboravim da Bog nije samo gore na nebu, nego i ovde, na zemlji, svakog momenta, svake sekunde je tu. A Rava to vidi i veruje, a koliko više mi treba da verujemo kad imamo ovo obećanje u Svetom pismu. Gle, devica će zatrudniti i rodiće sina i njemu će nadenuti ime Emanuel, Emanuel, kako god hoćete, što znači Bog je s vama. S nama. S nama Bog. Tu, pored nas. Rava je tu uvidjela. I to nas vodi do trećeg pitanja. Mog dubokog ubeđenja da Bog pokreće sve ove događaje zbog nje, zbog Rave. Da li su Bogu potrebni špijuni? Jer Bog nije mogao da osvoji obećanu zemlju bez špijuna, nego mu treba obaveštenje šta se dešava. Je li ikada slao špijuna sa ovo dva događaja da ispita Jevreje sa određenim ciljama, a ne da bi on dobio informacije, pa on je tu, zna šta se dešava u Jerihonu. Bog je mogu reći ovako je Jošuje, idi Jošuo tamo, drhte pred tobom, ne boj se, gotovi su. Zašto ova dva špijuna odlaze u grad? Ja sam ubeđen, a ubeđujem i vas, zbog Rave i Rava Boga traži, a Sveto pismo kaže, kogod Boga traži, Bog se njemu i objavi. Rava traži Boga. I Bog pokreće celu tu akciju, celu tu priču, zbog nje. Ne zbog princeze, ne zbog milostive dobrotvorki, nego zbog žene koja traži, kako je Berta to lepo prikazala, novi početak. Koja želi novo, drugačije. I ovaj tekst, ja ne znam da li ga osjećate, otkriva samo srce Božije. Koliko Bog plače i lomi se zbog ljudi. Koliko je spreman puno da uradi za nas, grešnike. Paker u Bogopoznanju iznosi jedno fantastično objašnjenje. Kaže, Bog je bio srećan bez ljudskih bića pre nego što ih je stvorio. Bio bi srećan i dalje da ih je uništio pošto su zgrešili. Ali pošto je po sobstvenom izboru zavoleo određene grešnike, on neće doživjeti savršenu i nepomućenu sreću sve dok svakog od njih ne odvede u nebo. On, u stvari, on je odlučio da će od tada pa do večnosti njegova sreća zavisiti od naše. Tako Bog spasava ne samo zbog svoje slave, već i zbog svoje radosti. Vidite dubinu ove misli. Skoro sablažnjivo čitati. Skoro sablažnjivo da je Bog odlučio da njegova radost i sreća bude povezana sa našim spasenjem. Kolika je to božanska odluka? Božanska odluka. Imamo ovdje majki, momaka, devojaka koji su odlučili da krenu putem narkomanije. I kolika patnja i borba samo prati dok se sve to dešava. I onda olakšanje kada krenu normalno.
zamislite, Bog je odlučio da svoju sreću veže za sve nas nenormalne koje mogu da odluče svakako. Sofonija, prorok, kaže: Gospodi Bog usred tebe kao junak izbavitelj. Od tebe će on učiniti radost svoju najveću. Pevac je sa zanosom o tebi. Kaže, od nas će učiniti svoju sreću najveću. A radost njegova smo mi. Iz tog razloga Bog čini to delo. Jer je odlučio da nas voli. I to toliko da njegova radost zavisi od našeg spasenja. Zato šalje svog sina da umre na krst. Na krstu da bude razapet, da bude slomljen, kako bi mi imali večni život. Jer nas voli. Mrzi našu grešnost. Mrzi kada mi činimo greh. Ali očajnički žudi za time da nas spasi iz svega toga. I to ne samo da spasi, nego da učini sasvim novu priču, kao što je to uradio sa Ravom. Interesantno, na tri mesta Rava se spominje na poseban način u Novom Zavetu. U Jevrejima 11.31 Rava je jedan od heroja vere. Sveto pismo ide kroz Stari Zavet, nabraja redom heroje vere, nabraja Avrama, spominje Mojsija, spominje Isaka, Jakova, sve te velikane, patrijarhe, i onda spominje nju i kaže: i ona vam je uzor vere. I ne samo to, nego Jakov u njegovoj toliko teškoj poslanici, kada onako, jeste, ne znam da li ste čitali Jakov, koliko zna da bude grub, kakav je Jakov po svemu sudeći bio, uzima Ravu kao primer ispravne vere kod koje su dela bila povezana sa rečima. I ne samo to, nego Rava postaje čukun, čukun baka Gospoda Isusa Hrista. U rodoslovlju po Mateju, znači u Evanđelju po Mateju, imate jedan deo gde je spisak ljudi koji su bili Isusovi preci po zemaljskoj liniji, naravno. Spominju se tri žene po imenu u tom spisku. Tamara, Ruta, Rava. Tamara prerušila se u prostitutku da bi dobila sina. Ruta, paganka, ne zna boška. I Rava, prostitutka i paganka. Po ljudskoj logici, neko je trebao da uzme ovako gumicu. I čudi me da to prepisivači nisu uradili. Čudesno kako su se odprli tome da to obrišu. Da uzme gumicu i da oko prekriži Ravu. Ali Bog u svojoj ljubavi i milosti baš ovu ženu bira za krv iz koje će se roditi spasitelj sveta. Jer u onoj ljudskoj polovini Gospoda Isusa Hrista se nalazio i genetski materijal ove žene. Tragove, pojma nemam, nisam biolog genetičan, ali nosimo tragove naših predaka. I zar to nije čudesno? Od svih ona je naglašena i izabrana da bude čukun, čukun, čukun baka Gospoda Isusa Hrista. Zašto to Bog čini? To što želi da nam pokaže koliko mu je stalo do ljudi.
želi da pokaže svoju ogromnu milost prema svima nama. Koliko nas voli i koliko nam puno oprašta. Želi da nam pokaže koliko je ogromna njegova ljubav prema nama i da nikoga neće odbaciti, jer ako je ovu ženu stavio u svoju lozu, to pokazuje da je spreman svakog od nas da prihvati bez obzira kakav on jest. Pokazuje koliko je stalo Bogu do grešnika. A ujedno, i ovim završavam polako i svoj propoved, izaziva i nas. Jer ako je Bogu toliko stalo do izgubljenih ljudi, da sve pokrene kako bi spasio Ravu iz Jerihona, koliko to pre treba da bude motiv za nas da objavimo evanđelje onima koji Hrista traže. Ako želimo Boga usrećiti, možemo. Delimo evanđelje ljudima. Jer Bog je, po svemu sudeći, najradosniji kad se osoba spasi. On to i kaže, da anđeli u nebu se raduju zbog toga. I time ne meri koliko je ko bio bludan i loš i pogrešan. Pred Bogom svakome od nas je potrebna milost. I Bog svakog od nas želi da spasi. A ako si svestan koliko te voli, šta možeš drugo učiniti nego tu ljubav podeliti sa drugima, kako bi oni otkrili tu ljubav. Amen. Molim vas da ustanete. Pomolit ćemo se. Gospode Isuse Hriste, hvala ti za ovaj čudesan primjer tvoje ljubavi prema Ravi. Nama nerazumljiv da ti od jedne grešnice načiniš čukumbaku našeg Gospoda Isusa Hrista. Gospode, stvarno, sa mojim umom je to nespojivo. Zahvalni smo ti, Bože naš, što nas grešnike toliko voliš i što možemo slaviti tu milost beskrajnu koja je nas spašala. Hriste, hvala ti za veličinu tvoje ljubavi. Hvala ti, Hriste. Pomozi nam da uživamo u tebi. I pomozi nam, Bože, daj nam snage da nosimo Tvoje evanđelje do onih kojima je Tvoje evanđelje potrebno. Amen. Pevat ćemo nekoliko pesama. Verujem da treba da molimo za sledeću stvar. Tako da kako god želi molitvu za sledeću potrebu, može da izađe napred i neko, ja ili neko od djakona ćemo se moliti s njim. Konkretno, želio bih da vas podržimo ako želite da se molite za neku osobu koja traži Hrista i koju želite vi da kažete i evanđelje, gdje treba vam snaga, mudrost, Božja sila, šta god, hrabrost, izađite napred, mi ćemo se moliti zajedno sa vama. Neka to bude vaš korak vere. Kao Bog blagoslovi i vodi.